Stara Pazova je od večeras domaćin 54. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine i kao sredina sa dugom pozorišnom tradicijom na ovom festivalu ima čak dve predstave. Vama, dragi gledaoci, želimo dobrodošlicu u ovu emisiju koja će već u svom narednom izdanju doneti prikaz spomenutog praznika za sve ljubitelje i poštovaoce talije, a za ovu smo pripremili pregled događaja za nama, ali bit će tu i najave predstojećih. Pre nedelju dana u Staroj Pazovi je održana zonska smotra dečijeg folklora za opštine Inđija i Stara Pazova. Bila je ovo druga od šest zonskih smotri. Posljednja je 21. maja kada će se znati i rezultati, odnosno ko se plasirao na pokrajinski muzički festival dece u Bačkoj Topoli. Na zonskoj smotri u Staroj Pazovi nastupili su ansambli iz Inđijske i Staropazovačke opštine u kategoriji koreografisanog folklora 7 grupa u mlađem uzrastu, 9 u starijem, u kategoriji narodne tradicije 3. Bila je to druga od šest zonskih smotri, tako da rezultate za sada selektorka Dajana Kostić nije mogla da saopšti, ali po kritikama koje je iznela na konsultacijama sa rukovodiocima dečijih grupa, može se očekivati da se mnogi ansambli iz Staropazovačke opštine nađu na pokrajinskom festivalu. Što se tiče današnje zone u Staroj Pazovi, ja ovaj put, baš onako potpuno mirne savesti, kažem da je ovo izuzetno kvalitetna i dobra zona. Svi ansambli su se toliko, odnosno kudovi su se toliko potrudili, baš su bili brižni u radu sa decom i svi nastupi koji su bili danas izvedeni su bili jako dobri. I ja ću biti u problemu. To stoji zato što ću biti prinuđena da te stvari iznivelišem, izbodujem i da nijanse odlučuju ko je taj ko će biti predstavnik opštine. Lično očekujem da će ponovo ova zona imati više predstavnika. Dajana Kostić je selektorka nekoliko zonskih smotri u Vojvodini i prati rad kulturno-umetničkih društava Vojvodine godinama. Mislim da i u Mitrovici imamo sličan broj grupa, ali na osnovu onog što sam gledala kao selektor zone Mitrovica na njihovim opštinama, po kvalitetu, ipak mislim da većina grupa zaostaje, odnosno da se izdvajaju pojedine grupe, dok ovde imate jedan vrlo ujednačen kvalitet i nijanse će odlučivati ko će da ostane. To mi uvek bude žao, ali moramo da razumemo da festival, ja sam to i malo čas na skupu rekla, ne kao neko ko je čuvar državne i društvene kase, ali naprosto probijali smo granice i proširivali smo liste upravo zato da pomognemo i da afirmišemo rad sa decom, ali ne može ni to ići u nedogled, naprosto će morati da se taj broj negde svede na verovatno manji broj nego prošle godine i iz finansijskih razloga, a i prosto, znate, iz pedagoških treba malo stvari, možda nije najbolji izraz zategnuti, ali malko ipak da se zna, da ne bude, nema veze, mi smo slatki, lepi smo, idemo. Da ipak kvalitet odluči kada neko radi, nije pošteno prema onima koji ulažu veliki trud i finansijska sredstva i temeljno rade, trude se da vaspitavaju deci na najispravniji način, onda nije pošteno da onda oni koji to baš ne rade najbolje prođe onako na šarm i slično. Ali zaista izuzetna, izuzetna smotra i sve pohvale svim učesnicima. Poslednja zonska smotra je pretposlednjeg vikenda u maju kada će se znati i rezultati, odnosno ko se plasirao na pokrajinski muzički festival dece u Bačkoj Topoli, koji će biti već poslednjeg majskog vikenda. Novi Banovci su proslavili svoju slavu Svetog Vasilija Ostroškog i već tradicionalno uoči slave u galeriji Doma kulture u Novim Banovcima svečano je otvorena izložba radova Udruženja likovnih umetnika Leonardo. Kako bi uveličali seosku i hramovnu slavu Novih Banovaca Sveti Vasilije Ostroški, članovi Udruženja likovnih umetnika Leonardo već 14 godina uoči same slave organizuju tradicionalnu godišnju kolektivnu izložbu. Ove godine smo se predstavili sa 62 rada. Znači, ima ulje i akrilik na platnu, crteži, fotografije, skulpture. Za ovu izložbu koja je posvećena Svetom Vasiliju Ostroškom, umetnici su motive birali sami, a kako su koristili različite tehnike slikanja, izložba je veoma bogata i raznovrsna. Na ovoj izložbi sam pokušala da dočaram motive iz našeg Srema i suncokrete, naravno i banovačke njive. Između ostalog i jednu malu crkvicu pored budovara koji
ide sa Fruške gore. Ja sam član već par godina ovog udruženja i redovno sam na izložbama. Ja sam prvi član od početka i jedan od osnivača i uvek se radujem i ovom danu i ovim izložbama. Za mene to puno znači, volim Nove Banovce. U neposrednoj blizini živim u Surduku, ali sam dugo radila u Banovcima i želim da učestvujem u svakom događaju koliko ja mogu, skromno, ali eto. Posvetio sam 3 akvarela koji manastir Ostrog prikazuju. Otvaranje izložbe pesmom je pratio Dečiji crkveni hor Ostrog, a predsjednik udruženja Milorad Bata Đurić najavio je i učešće udruženja likovnih umetnika Leonardo sa ovom postavkom u Noći muzeja 21. maja. U kulturi večeras beležimo još jednu izložbu Podvodni svet, iluzija ili stvarnost. Naziv je prve samostalne izložbe slika Dragane Olujić, mlade umetnice iz Stare Pazove. Izložba je otvorena u ponedeljak u Galeriji Centra za kulturu, a publika može da je pogleda do kraja maja. Ova mlada staropazovčanka zaronila je u mora i okeane i prikazala netaknute dubine. Zato što je podvodni svet dosta istraživana oblast, ali i dalje nije dovoljno istražena i onda je stalno nudi nešto novo i nešto zanimljivo, tako da sam to izabrala da pruža veliku slobodu. Veliki format i dominantne boje, karakteristike su njenih slika. Slike su nastale od novembra pa do sada, do maja. Nastavili su na fakultetu, ovo je tehnika akril na platnu i relativno su inspirisane tim vodenim svetom, tako da je rađeno sve lazurno, a inspiracija bila također i akvarel. Njene slike su kao otvorena knjiga, iz koje svako može da pročita poruku, rekla je otvarajući izložbu istoričarka umetnosti Danijela Havran. Dragana Olujić diplomirala je na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. Bliska joj je i primenjena umetnost i slikarstvo. Najviše me podstiču ove slike, ali volim i rad u materijalu. Radila sam čak i skulpture u medijapanu, čak i lampe, ali ipak platno je platno. Od tehnika najviše voli akril. Pa ovo mi je za sada omiljen način slikanja akrilom, da liči na akvarel, ali probala sam i razne druge tehnike, ali trenutno radim ovako. Članica je Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i Široka staza iz Zemuna. Učestvovala je na više kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu i na likovnim kolonijama. Radi u likovnoj sekciji u osnovnoj školi Pinki u Staroj Pazovi, a trenutno sprema master rad, ali i novu izložbu, a ovu možete u Pazovačkoj galeriji pogledati do kraja maja. Za svoj 24. godišnji koncert članovi folklornog ansambla Klasije su pripremili folklorno-muzičku priču o naseljavanju Stare Pazove i o životu Slovaka na ovim prostorima. Formiranjem vojne granice na Dunavu i na Savi početkom 18. veka u vreme Marije Terezije počela je kolonizacija Vojvodine. Stara Pazova je u drugoj polovini 18. veka postala sedište jedinice vojne granice i ovaj period je obrađen u uvodnoj koreografiji Verbung na godišnjem koncertu folklornog ansambla Klasije pod nazivom Tako je bilo nekad. Zatim je kroz koreografije o radu i veselju, kao što su žetva i u krčmi, prikazan razvoj ovog kraja i prilagođavanje ljudi životu u novoj sredini. Sve je praćeno odgovarajućim pesmama u izvođenju solo pevača, kao što su Katarina Šago, Marta Šago, Nataša Ćirković, Marija Bzovski, Boris Babik i Igor Uhelija. Na kraju je premijerno izvedena i koreografija sa igrama iz Slovačke iz oblasti horehronije, koja je igrana na bis. Umetnički rukovodilac i koreograf Zlatko Ruman pokušava da sačuva od zaborava običaje i zato u svojim koreografijama koristi scensko-pozorišne elemente. Pozorište je od mog detinjstva sastavni deo kao i folklor. Prosto i folklor jeste jedna vrsta pozorišta, znači samo igračkog.
i lepo je kad vi folklorne elemente stavite u jednu priču, onda to ima mnogo veću težinu i lepše je zagledati i kad sastavite u jedan program možete napraviti jednu lepu priču. Na godišnjem koncertu uručuju se i zahvalnice za dugogodišnji rad u ansamblu, a ove godine te su primili Irena i Miroslav Domonji. U folklornom ansamblu Klasi je 8 godina, a znači puno. Toliko godina igranja, toliko lepih uspomena, nešto što treba proživeti, što bih svakom preporučila da igra u folkloru. Kako su ovi mlađi igrali? Igrali su odlično. Bili su stvarno super i sve čestitke njima i Zlatko Ruman. U folkloru smo 2000. godine i znači to dosta lepo je bilo, igranje. Koliko te čoveka možda obogati s neke strane, naučiš nešto, da li bi znao sve to da igraš, pevaš, da nisi bio tu? Pa naravno da ne bi, to je jedno veliko iskustvo i preporučujem svakome. Iako su se trenutno oprostili od aktivnog rada, Irena i Miroslav kažu da će i nadalje biti tu da podrže mlađe generacije. Ova najnovija generacija Klasija uspešno je iznela ceo program, ocenjuje umetnički rukovodilac. Upravo to što je to najnovija generacija, što oni zajedno rade u prvom ansamblu 3 godine i ovo im je tek uzlet onako i dosta teških koreografija za ovaj program, premijernih za njih. I prosto je ovo bio izazov, ja sam imao možda veću tremu nego oni sami, ali kad je već prošlo pola programa i oni sami kažu dobro je, ide to dobro. Tako da ja sam zadovoljen, prosto lepo je. Lepo su odradili posao i zadovoljen sam. Već sada u ansamblu razmišljaju o obeležavanju 25-godišnjice postojanja pod ovim imenom i sigurno da će to biti još jedan folklorno-scenski program na kakav je publika Klasija navikla. Vojka će sljedećeg vikenda da proslavi 6 vekova od prvih pisanih tragova u ovom selu i za tu priliku se spremaju brojni programi. Centar sela već krasi vetrenjača, simbol Vojke. Godine kada se obeležava 4 veka od smrti Cervantesa, autora romana Don Kihot, a Don Kihot nam je poznat kao čovjek koji se borio sa vetrenjačama i njegova borba, simbol vetrenjača, u stvari predstavlja simbol uzaludne borbe. U Vojki se obeležava 6 vekova od prvih pisanih tragova i upravo ovo selo kao svoj simbol ima vetrenjaču. Da li je vetrenjača simbol uzaludne borbe ili je ova vetrenjača borba ljudi sa životom i opstankom u stvari na ovim prostorima? Kako vi doživljavate vetrenjaču? Momčilo Fundup je u stvari autor ovog dela koji je od nedavno krasi centar Vojke. Mogu da vas ispravim. I Dule Prizrenac koji je dosta odradio toga, međutim, ja sam ipak tu malo više učestvovao, najviše zato što je finiš nekako najbitnija stvar. Pa ja bih rekao za ovo vaše pitanje ovako. Pošto su to je nekako alegorična malo priča vetrenjačama. Znate, one su nam ipak bile ovde kao neki uzor, jer su se u njima mlele, ili ne znam kako bi rekao, one su služile za mlevenje kukuruza, pšenica. Mislim, one su jedan simbol ovog kraja. Ja bih rekao da su one i jedno i drugo nekako. Mi se nismo protiv, one su nama u neko vreme valjale, a sada su nam simbol ostale, pa nekako nam drago ostalo to. Mi se sad ne borimo protiv vetrenjača, mi se borimo za vetrenjače. I upravo je ovo neki vid vaše borbe ili ti doprinos sa ovom selu u kojoj ste se nedavno doselili, jel tako? Da, jest. Koliko je trajao rad na izradi ovog simbola? Pa Boga mi, ja sam 4. dan finiširao, znači radili smo nas 2 umetnika plus koji je najviši deo tereta podneo je naš jedan ovde Rade
Inđić Beša, koji je, ljudi na ga zovu, to znam, koji je nama, to je bilo jedno ogromno drvo iz Dunava, gde je on nama najviše skinuo tereta za, da bi došli do ovde. Zato što ovde u ravnici nemamo prigodno drvo za, da bi to odmah odradili. Znate da je čovek dva dana nama obrađivao sa motornom testerom dok mi došli da radimo na nekom finišu. Kako je drvo u pitanju, recite mi? Ovo je drvo iz Dunava. Neko kaže da je to neki bagrem, ali ja mislim da je autopola jer je jako teška za obradu. Ja dok sam brusio, ja sam obrao pet puta kosu toku dana, toliko je neko čudno drvo. Međutim, ono će redko da puca zato što je bilo u vodi. Tako da će siguran sam stajati 10 godina ovde, iako je od drveta, zaštićeno je dama lakom i ja sam to fino na kraju krajeva finiširao. Pomagali su mi stvarno ovde moji prijatelji iz doma pa dosta smo, Boga mi, svi uložili truda. Vi ste najviše radili, o tako, u stvari, pa dali onu idejno, umetničku malo notu. Malo i da bi manje utrošili energije, jer je moj prijatelj, on više radi sa dletima, a ja sam bio za tehniku, za brusilice koje brže rade, pa makar i po cenu kupanja, ono, znate, svaki dan pet puta operem kosu, ne mogu da isteram prašinu. Ali oprostite to što pričam, to su malo... A recite mi, koliko ste sada, kada je delo završeno, zadovoljni sa onim što ste uradili ili možda ima želja nekih, neke dorade ili razmišljanje da možda nešto ponovite? Nemam ništa u odnosu na vetrenjaču za sada, nego će ona biti jednostavno ovde stavljena na postament, da će izgledati impozantnije, da će biti nekako na ugledu više ljudima nego što je ovde sad skrivena da je rađena. Ovo je simbol tog, znači, neke 600 godina postojanja Vojke. Ja sam primenjeni umetnik, znate, ja sam radio moderne skulpture, ovde sam hteo jednom da uradim jednom, pošto su i konji simbol ovog kraja, da uradim ovde jednu kombinatoriku konja sa kolima od betona, znate, i sa finim tim armaturama koje nikad... Ja kad sam to rekao da ću raditi, oni kažu, pa to će deca da polupaju, ne može se beton polupati. Ali ja sam to imao nameru, da uradim s armaturom i betonom i da to napravim jednu kombinatoriku konja koji vuku kola, koji više nema, jer su oni bili ovde isto simbol kao vetrenjača. Ovo je stvarno rađeno iz ljubavi i sve i to sam teo da ostavim neki trag, da se zna da sam tu postojao i da svaki čovjek u životu jedino ima želju da ostavi trag. Što kaže Ivo Andrić, neka bude bar kao trag koji pređe puž, pa ostane bar 2-3 dana. Pa neka traje koliko traje. Poštovani gledaoci, pozdravljamo vas iz Vojke u kojoj će se program i povodom velikog jubileja održavati od 19. do 22. maja. Za nedelju dana u Novoj Pazovi će biti održan 11. festival dečijeg folklora Razigrana mladost, a u Staroj Pazovi sledeće subote svečano proglašenje najuspešnijih sa ovogodišnje smotre. I možda neočekivano, medicinske sestre, pored toga što brinu o pacijentima i što su brižne osobe, ujedno su i veoma kreativne, što su pokazale na izložbi povodom svog dana i uz njihove radove mi se opraštamo sa vama do narednog petka. Sestrinskom zakletvom podsjetili su na početku programa medicinske sestre Pazovačkog doma zdravlja na odgovornost i humanost svoje profesije. Biti medicinska sestra je jedinstven poziv koji traži ono najlepše u ljudskom biću, a mnoge od njih tu lepotu ispoljavaju i kroz različite vidove umetnosti. Eto, to je kao neki moj ručni rad, hobi. Inače, reciklaža, jel, od upotrebljenih ambalaža, starog materijala. Ja, eto, sam napravila nešto korisno, novo, upotrebljivo i tako. To me odmara, mada dosta vremena mi treba za to. Ove torbe su vrlo praktične, ali i skupe. Za jednu ovakvu torbu je potrebno dosta vremena, s obzirom da treba prvo vreme da se prikupi materijal. Za jednu torbu je potrebno, na primjer, ambalaža od 30 kg kafe,
Znači, treba to skupiti, treba to oprati, treba pripremiti, onda samo pletanje ne traje nešto dugo. Znači, tačno vreme ne znam da kažem koliko je potrebno, ali dosta. I s obzirom na to sve vreme i to, taj trud se i rad ne može naplatiti. Tako da ne prodajem ih ovde, jedino u inostranstvu sam prodala par komada i to je tamo i plaćeno. A ovde ne bi mogla da dobijem cenu koja, recimo, bi bila odgovarajuća. I da li su ove torbe samo kao modni detalj, da li u nju može da stane bukvalno samo šminka i maramice možda, ili može da neku težinu izdrži? Može da izdrži težinu, čak mogu da se naprave i velike putne torbe koje su, jako su otporne, znači vodootporne, otporne su i oko na habanje i sve, evo ja nosim par godina već ove torbice, i tako da su super u stvari. Ja za svoj rad ne mogu da kažem da je toliko iscrpljujući, da kada dođem kući nemam dovoljno snage i energije za još nešto. I rad s patronažne sestre je jako kreativan rad, pa onda valjda jednostavno ja sam takva ličnost kreativna, pa me onda nastavljam i kući da radim isto tako nešto kreativno, ali malo drugačije. Ja? Pa onda radim dekupaž koji me opušta. Počela sam skoro u stvari. Gledajući internet i na taj način sam u stvari naučila i probala sam to prvo da radim onako za sebe, za neke svoje prijatelje, a onda sam videla da se to mnogim sviđa, pa sam taj svoj rad onako malo uvećala, ja? Povećala sam. Ja imam 30 godina staža, malo rutine, sve se postigne, volim svoj posao i to je to. A kad ste počeli da slikate i kako uopšte? Pa pre 3-4 godine. Od ćerke mi je tako ostao štafela i pa sam probala. Inače, umetnost mi je od uvek ljubav na drugoj strani. A slikanje samo kao slikanje sam počela pre možda 4 godine, ne znam sada, ovo su stare neke slike početničke. Medicinske sestre su se predstavile slikama, dekupažom, ručnim radovima i poezijama. Na programu povodom njihovog dana nastupio je gradski hor Stara Pazova pod rukovodstvom Radmile Andrejević.